sam sebi grob. Za žaljenje je grbao čovjek i za žaljenje je slep čovjek, ali niko nije više za žaljenje od dva čovjeka. Onoga ko se uvek trudi da oprada svoje grehove i onoga ko se uvek trudi da utvrdi sebe u neverovanju. Šta možeš reći ovoj dvojici osim da oni od rođenja do smrti prave od samih sebe sami sebi grob?